tih 7 dana je prošlo? Brzo ili sporo? Pa, brzo mogu reći. Brzo i sad... Nestrpljiva sam da vidim rezultat. Dobro, i sad je došao onaj trenutak kada moramo skinuti kavu, kada ćemo vidjeti ovoga, da li je to to ili nije, jel da? Pa da. Dobro, ajmo polako. Da vidimo. Da vidimo da li je čarolija ovoga postaje stvarnost. Sjajno. Jao, što mi je lijep nos. Divno. Zaista i bolje nego što sam očekivala. Šta vi kažete, doktore? Pa ja sam ga vidio već. Znači, ono, ne da sam ga vidio, nego sam ga napravio. Tako da ovoga... očekivao sam da će biti ono, jako dobar rezultat. Znači, to smo već znali, a sad da vidimo malo ovoga s tvoje strane, jel, kako se tebi čini. Pa meni se zaista sviđa. Nekako uklapa mi se u lice i stvarno je napravilo veliku promjenu. Pa je, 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 je. Baš je promjena onako očigledna. Da li treba ja da promjenim sliku u pasošu, pošto je ovo stvarno velika promjena? Ne znam, uputit ćemo pitanje na MUP. Vidjet ću danas kad se bude vraćala kući. Ako me vrate, kod vas se vraćam.